На позив и инсистирање Адолфа Хитлера, званична посета кнеза Павла и княгиње Олге Берлину почеће 1. јуна 1939. Време то више значних и далекосежних збивања. Један период употпунио је свој круг трајања и смисла, напомоло је једно друго време. Nemiri se naslučuju u atmosferi, u odnosima, u zbivanju. U memoarima knez Pavle će biti često napadan zbog ove posete. Neće se braniti, ipak će jednom reći. Kao što znate, bili smo okruženi neprijateljima. Janka pusta u Mađarskoj. Bog zna kakva pusta u Bugarskoj. A u Italiji i da ne govorim. Još nam je samo palilo da se posvađamo sa Nemačkom. Ni Hitler neće biti zadovoljan susretom sa knjezom Pavlom. Klizav je kao jegulja. Kad god čovjek pomisli da će izvući čvrst dogovor, on se sakrije iza svog parlamenta. Knez namjesnik Pavle želeće da nastavi politiku kralja Aleksandra, a kad njegov sinovac Petar bude punoletan, predaće mu vlast. Pristajući na potpisivanje trojnog pakta, kao i poznati događaj puča od 27. marta, skrenuli su tok istorije na drugu stranu.